Pozdrav ljudi, nadam se da ste mi dobro. Evo, brzinski video, došao sam doma, otuširao sam se. Upravo stavljam čauder grijat, Dejan i starici dolaze, mi smo spremni. I evo vidite novu promjenu, ovaj ormarić iza mene je popravljen, tako da uspjeli smo popraviti ovo što smo odvalili, jel? I evo, čauder se lagano grije, ja sam se već gledan, nadam se da će i Dejan i Dea doći gladni. I odnosno ćemo se malo doma podružiti. Možda odemo na večer van, malo im pokazati onako kilarni da vidimo kako im se čini onako na prvi dojam, ali ako će biti umorni od puta, onda nećemo, onda ćemo ostati doma odmarat. Uglavnom, ljudi, vidimo se, čujemo se, uživajte, pozdrav!